pomešati. Preko pečuraka staviti jednu ravnu kaфenu kašičicu do 2 stulog začina. Tako. Zatim jednu ravnu kašičicu origana. Vi ako ne volite možete da izostavite. Stavit ću i malo začinske paprike. Vrlo malo. Promešati sve to. I ostaviti da se pečurke fino uprže. Nakon nekih 5 minuta prženja pečuraka dodat ću jednu ravnu supenu kašiku brašna. Promešat ću sve to lepo. Tako. Dodat ću jedno 100 ml vode. I ostaviti lagano da se krčka. Ovo se fino, lepo krčka, ukusno je, ali ja bih dodala samo još malo bibera. Vrlo malo. Eto tako. Promešat ću sve to lepo.